kod nas su privremena rešenja uglavnom trajna rešenja. Znači, kao što sam vam rekao malo pre, potpuno jedna nesaglasnost i neshvatanje znači problema koji se dešavaju u praksi. Neko sedi u Beogradu u ministarstvu i sad je to ministarstvo pravde, znači treba da se pretpostavi da tu su ljudi koji mogu da razumeju svakodnevne probleme, da je tu granica, pritvor, dovođenje, vožnje. Nažalost, niko za to nije imao sluha. Ja se slažem da možda ova pritvorska jedinica nije ispunjavala standarde koje treba da ispunjava. Ja se to slažem. Ali ako je to tako, nijedan viši sud u Srbiji nema znači situaciju da nema zatvor, odnosno pritvorsku jedinicu na teritoriji nadležnosti višeg suda. A kamoli koji je pored granice? Pa to je moglo da se reši. Mora da se napravi. Ako idemo takvom logikom, ne treba nam doktor u Visoku jer ima 50 stanovnika, ne treba nam pošta u Zvoncima jer ima 3 stanovnika. Neke stvari država mora da uradi, bez obzira da li je ekonomski ili nije ekonomski isplativo. Međutim, kod nas, ovi iz Niša su rekli, nije ekonomski isplativ zatvor, nemam pojma, doktor treba dolazi iz Niša, ovaj treba da dolazi odande, i to sve praktično je išlo tako kao što išlo, došlo je COVID, neko je to zatvorio, više nikada neće ni da ga vrati.